Nekoliko žena iz Crne Bare još 2016. godine došlo je na ideju da osnuju svoje udruženje Crnobarke, uz pomoć kog će imati šansu da nastupe na tržištu sa proizvodima domaće radinosti i onih nastalih preradom voća i povrća. Od ideje do realizacije nije prošlo mnogo, pa su crnobarske domaćice ubrzo dobile i svoje prostorije u centru sela. Ovaj svojevrstan muzej zanata i domaće radinosti, kojima su se Mačvani bavili od davnina, prepun je eksponata, alata, posuda i oruđa za rad, starih i više od jednog veka. Sve što je bilo u selu, što je moglo da se sačuva, da ne propadne, to smo mi planirali već od pre, ali nismo imali gde da smestimo, pa su nam predložili iz mesne zajednice u zgradu. Bila je jako zapuštena i tu je na centru, vidite i sami, mislim, baš je bilo ružno. Mi smo nju sredile, sve to iskupile, skupile, donosili su nam ljudi koji su imali nešto kad su vidjeli šta mi radimo, tako da se to koliko toliko sačuva, jer jako je teško sad više to i naći da neko ima. Šta je tu nešto od najstarijih eksponata što ima? Pa sve je nešto, ono što kaže, baš staro, staro. Naprimjer, ovaj čilim na krevetu je star preko 200 godina, to mi je baka rekla koja mi je ga je poklonila. Onda, naprimjer, imamo tu eksponate, neki prvi krunač kukuruza koji u to vrijeme nije postojalo ništa od ovog ovako na ruke, to ću vam pokazati ako treba. I sve ovo ostalo, mislim, vidi se po ovome razboje, isto jako star, ove posude za mešenje hleba, sve je staro i burad i sve. Za ovo kratko vreme udruženje može da se pohvali brojnim nagradama, možete predstaviti i njih. Pa da, to su nagrade koje mi osvajamo na manifestacijama, gde bude po 20 udruženja, onda se bira čije je nešto najlepše ili prvo ili drugo, treće mesto, nije bitno. I malte ne na svakoj manifestaciji koje smo bili, nešto smo osvojili. Prvo mesto za likere, onda za slanu štrudlu, slatku štrudlu, kifle, najbolji ajvar smo pravili u Ravnju, tako da uvek negde nešto dobijemo od tih nagrada. Još ovde nedostaje, ja nisam ponela, dobila sam nagradu za prvog kosioca žita sa kosom u Kraljevcima. Eto, to je to, ovo, evo vidite već, ovih zahvalnica, pregršt. U dvorovima smo osvojile prvo mesto za liker, u Ravnju prvo mesto za pravljenje ajvara, onda išli smo u Kraljevcima, smo osvojile drugo mesto za vez, za slanu štrudlu, ima još puno toga što sad ne mogu baš ni da se setim šta je gde bilo, ali eto to je to, obično za neki kolač, stari, mi pravimo sve što je staro, mislim, ono, ne sad neke nove torte i to. Ženska kolevka, tako su pravili, pitaju nas često zašto je ženska kolevka manja, uža u stvari, ali devojčice su uvek bile sitnije i onda je to tako napravljeno za devojčicu, a ovamo je za dečake. Ona je malo veća, malo šira, pošto po pravilu dečaci treba da budu krupniji. Evo, na primjer, od starih eksponata, ovo je jedan avan u kome se premesto sadašnjih mašinica koje melju, tucalo se što treba da bude paprika, biber, šećer i to sve, to je, eto, to je nešto baš, baš staro. Onda imamo, na primjer, ovaj čanak za so, u tome se predržala so, nosila se na njivu, to je baš se vidi da je mnogo, mnogo staro, ali eto, mi smo ga sačuvale. Onda imamo te prelje i to za vunu, razboj na kome tkamo, započele smo malo, pa ćemo sad, kad malo budemo imali više vremena, i to raditi. E, onda imamo ovamo ove načuve, to se pre mesio hleb, ova lopata za hleb, kad se stavlja, kad i vadi iz furune, onda svaki hleb se stavlja u ove modle te njihove, pa onda, eto, vaga isto, to je nešto od baš, baš starih. To više nema, sad sve digitalno. I što sam htjela da vam pokažem, ovaj krunač, prvi krunač za kukuruz. Znači, ovde se stavi kukuruz i ovako se vuče, udara u ovo i tako se kruni. To je, ja mislim isto da je staro mnogo, mnogo. To je znači prvi koji su naši pradede izmislili da bi mogli lakše da krune kukuruz. Eto.
Naprimer, imamo najstarije peškire, ova dva peškira. Ovaj sa desne strane je još iz vreme kralja. Kad je kralj bio, tad se vezao taj peškir i mi smo ga sačuvali. U stvari, bake su sačuvale pa su nama predale. Ovaj pored njega je isto jako, jako je star. Imamo te čilime, te prtene ponjave, sve to što se nekad koristilo i to je. U udruženju žene zajedno prave ajvar, kuvaju paradajz, džem i slatko po tradicionalnim receptima i bez aditiva, a potom ih izlažu na sajmovima zajedno sa koleginicama iz drugih krajeva Srbije i regiona, razmenjujući iskustva i stvarajući nova prijateljstva. Paradajz mora biti zreo, da nema ove zelene, da se dobro obreže, na kraju iseče, probari. E sad, ako je ceđeni, onda ide kroz mašinicu koja odvaja ljusku. Ako je samo mleveni, neko pravi sa vinobranom nekuvani, a neko pravi kuvani sa konzervansom. Konzervans ne dolazi u obzir, zato što to ide u prodaju, ali mora biti sigurno skuvan. Dobro flaše zatvorene, nosit će amblem našeg udruženja. Sve smo poručili, poručili smo flaše. Kad se paradajz prohladi, onda se poređa u špajz, u stalažu. Mora biti u tamnom. To su hladni špajzevi gdje je temperatura određena, zamračena. I onda eto, ide u prodaju. Nadamo se našim kupcima. Eto, prvi kupci sigurno će iza hajdučeg veće. Prodavat ćemo ima, dobili smo džem od kajsija. Evo sad ovo je drugi stepen paradajz, treći stepen će biti možda paprika. I tako, kako šta stiže, tako kuvamo, pravimo likere, sokove, paradajz, ajvare. Sve smo to isprobali, prošla godina je bila dobra, dobro smo prodali. Nešto malo je ostalo, ajvara nema, starog. Sad prelazimo na nove proizvode. Ovim se završava proces kuvanja paradajza koji se sprema za zimu. Posle toga se zatvaraju i pretrpavaju se flaše da se ohlade. Posle se stavljaju u špajz. Zašto je dobar ovaj vaš paradajz? Pa naš paradajz je dobar zato što je domaći i protiv holesterola. Dobar je za pijenje ujutru na gladno srce. Po čaša jedna, svi kažu da je lekovito. Ovo je jedan jako bogat špajz u udruženju žena Crnobarke. Možete da nam predstavite šta se sve ovde nalazi? Pa mogu. Od sirupa, ima sirupi, sokove u stvari. Imaju ajvar slatka, nekoliko vrsta, džem kajsija. To je sad prvi džem stigao, a još u planu smo do jeseni. Ovo su sve sirupi od zove, nane, trešnje, višnje, kupine, ima svih vrsta. Imamo likere, to nam je na drugoj polici. Voće suvo u medu. Slatka višnja, trešnja, kivi, jagoda.
Po kojim receptima se prave ove vaše specijalitete? Pa sve što pravimo, pravimo kako su naše bake, majke, bez konzervansa, bez dodataka, sa čistim šećerom, bez želatina i ove sad nove domaćice, one savremene domaćice tako rade, a mi po staru. Koliko je teško pripremati zimnicu u stvari? Koliko je teško. Kad se voli, kad se želi, tu nema teškoće. Pomenuli ste slatko od kivija, to baš nije specifično za ove prostore. Pa nije, evo, to je čist kivi i šećer. Baš se vidi režanj, vidi se sve. Mnogo, mnogo od svih vrsta voća radimo. Kako koje stiže, tako pripremamo, tako džemovi, tako kompoti, sve. Pomenuli ste da su uglavnom recepti vaših baka, pretpostavljam da taj baš i nije. Pa jest, isto je, samo je voće drugo, a recept je isti. Recept isti, jer slatko, ništa drugo nema, sep šećera. A sad od voća može, može da se recimo šljiva i orasi da se kombinuje, a ovo je sve čisto, jedna vrsta voća. A samo u šljive i u dunje. To može sa orasima da se kombinuje, bilo mlevene, bilo jezgra. Mnogo lepo ukusno. Kad stignu šljive, dođite. Dođite da probate. U vašoj ponudi ima i nekih, nazovima, ženskih pića? Ima, ima. Ima likera, isto svih vrsta. Trenutno ovde možda nije izloženo. Ima od koprive, od višnje, od oraha, kupine, drena. Ovo je mnogo, mnogo lepo ukusan. Od svakog voća imamo, trenutno je to tu isto izloženo, a sve domaće. Domaća rakija, sirup i sve. A ovo ovde nešto je nešto što do sada nismo viđali. Šta je to, možete predstaviti? Ovo je suvo voće u medu. Ovde su trenutno orasi i lešnik, a inače imali smo sa 8 vrsta suvog voća u jednoj bočici, u jednoj tegli. Kažu da je i ukusno i korisno. Neko kaže da je mačvanska viagra. A treba probati. Baš domaći sapun, kao naše bake što su pripremale, tako je pripremljen. Odličan je za skidanje fleka, masnoće, odličan za pranje ruku, mehaničari i kad se tako zamaste ruke, odličan za čak i za kosu je dobar. Dok sam prala kosu sa ovim, imala sam kosu do pojasa, kako počeše šamponi, brže, brže nego ovo. Udruženje žena Crnobarke za 3 godine postojanja razvilo je svoj brend stvaranjem na desetine različitih proizvoda, uglavnom nastalih oživljavanjem starih zanata i domaće radinosti. Ove godine Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja podržalo je projekat Nisi sama, imaš nas, koje će ovo udruženje realizovati do novembra meseca, gde će za cilj imati podizanje svesti zajednice i javnosti o značaju pomoći i otklanjanju negativnih rodnih stereotipa i diskriminatorskih praksi prema ženama koje su pretrpele nasilje. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja podržalo je projekat Nisi sama, imaš nas, koje realizuje Udruženje žena Crnobarke iz Crne Bare u saradnji sa partnerima. Projekat predviđa stvaranje uslova za unapređenje položaja žena koje su pretrpele nasilje kroz samozapošljavanje i ekonomsko osnaživanje. Projektom su predviđene žene koje su pretrpele nasilje, zatim nezaposlene žene na selu, kao i žene koje se već bave preradom voća, povrća, starim zanatima i koje zapravo poseduju određena znanja i iskustva iz ove oblasti. S obzirom da je projekat u toku, da smo krenuli sa implementacijom, danas ćete prisustvovati radionici za izradu zlatoveza kao jednoj od predviđenih radionica i aktivnosti na ovom projektu.
Vredne Crnobarke na radionici su vešto provlačile zlatne niti kroz pliš i platno, od kog će nastati najlepši komadi narodne nošnje, slični onima koje su u škrinjama čuvale njihove majke i bake. 2016. Naši mačvanski jeleci ili bade i dobili smo da nabavimo ovo srpsko platno po kojem vezemo naše narodne nošnje. To smo dobili od projekta i to su naše žene iz udruženja sve radile. Koliki je proces stvaranja ovakvih jeleka? Pa, Boga mi, dug je proces. Nije ga baš jednostavno napraviti. Treba ga, prvo, najteže je preneti šemu na pliš, pošto ne može da ide preko indiga kako ga mi na srpskom platnu, onda to je najkomplikovanije preneti to na pliš da se uradi. A ovo je, nije baš jednostavno ni vesti, a to imaju naše ove članice koje se stručnije su malo da vezu po ovom plišu, a ima koje vezu ovo po srpskom platnu. I imamo lepe naše ove pregače, to su naše mačvanske pregačke, isto koje smo radili na ovom platnu, što smo isto smo dobili od projekta novac za ove pregače. I to smo sve tako za kratko vrijeme uradili. Nakon brojnih sajmova i manifestacije na kojima su Crnobarke na najlepši način promovisale Mačvu, učešće u ovom projektu predstavlja jedan korak dalje, pa će njihove prostorije u centru sela u narednom periodu služiti i kao mesto na kom će se ženama pomoći i da povećaju sobstvene šanse za samozapošljavanje. Dobili smo sredstva za sve ovo što ste sad videli, da se kupi to platno, da se kupi još što šta što nama fali, s tim što smo mi uključili žene koje su pretrpele nasilje, koje će na našim radionicama učestvovati sa nama i ujedno ćemo ih i njih obučiti da i one to rade isto kao i mi. Ovim projektom pružit će se podrška i unapređenje znanja ženama koje su pretrpele nasilje, kako u oblasti bavljenja preradom voća i povrća, starih tradicionalnih zanata, tako i u sticanju IT znanja. Nakon radionice za izradu zlatoveza, jedna od predviđenih aktivnosti projekta Nisi sama, imaš nas, tiče se i sticanja IT znanja, pa je u prostorijama udruženja u Crnoj Bari održan i osnovni kurs iz ove oblasti. S obzirom da se projekat realizuje u ruralnoj sredini, kako bi se izbjeglo socijalno etiketiranje žena koje su pretrpele nasilje, informacije o njihovom identitetu za javnost zavisit će samo od njihove volje.